Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na čast solfeđa. Na današnjem času ćemo obnoviti A-dur lestvicu, opažat ćemo tonove, prepoznavat ćemo motive i zapisat ćemo jedan melodijski diktat. Za početak želim da se podsjetimo predznaka A-dur lestvice. I kao što vidite, da ako ste tako odgovorili, to je tačan odgovor, to su fis, cis i gis. Sada ćemo da otpevamo jedan put lestvicu, taktirajući na dva. Ovo je tempo. Prva, druga. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la. Tako je. Kao što vidite na slici, posjećat ćemo se i toga. Dakle, svaka durska lestvica ima dva tetrahorda, donji i gornji. Polustepeni su između trećeg i četvrtog stupnja i sedmog i prvog. Sada ćemo jedan put izgovoriti lestvicu abecedu. Ovo je brzina. Možemo početi. A, H, cis, D, E, fis, gis, A. A, gis, fis, E, D, cis, H, A. Tako je. Sada ćemo otpevati kadencu, kao što je vidite. Taktirat ćemo na tri. Prva, druga, treća. La, do, mi, la, fa, re, mi, sol, si, la. Sada ćemo opažati i intonirati tonove. Dakle, ja ću vam odsvirati ton, a vi ćete ga posle otpevati. Takođe u okviru A-dura, naravno. La, do, si, la, do, mi. Tako, upravo smo otpevali tonični trozvuk. Fa, koji je to stupanj? Šesti, zapamtite ga. Mi, la, sol, si, la, mi, do, la. To je koji stupanj? Četvrti, tako je, zapamtite i taj. Do, si, mi, la, fa. To je šesti. Mi, sol, si, la. Tako je. Ispred vas sada možete vidjeti motive. Oni su takođe u A-duru. Napisani su u taktu šest osmina. Ja ću vam sada svirati jedan po jedan, a vaš zadatak je da prepoznate o kom motivu je reč. Ovo je jedinica brojanja. Prva i druga i... Ponovit ću još jednom. Tako je. Ako ste rekli da je prvi, pogodili ste i sada ćemo ga ponovo zajedno otpevati. Prva i druga i la, do, mi, fa, mi. Ponovit ću još jedan put. Tako je, u pitanju je treći. Sada ćemo otpevati njega. Prva i druga. I la, fa, mi, re, do. Da, u pitanju je drugi motiv. Otpevat ćemo njega. Prva i druga. I kao što i sami pretpostavljate, ostaje poslednji, a on glasi ovako. Ponovit ću još jednom. Ajde da ga otpevamo. Mi, la, sol, si, la. Sada
kada smo uspješno prepoznali motive i opažali tonove u okviru Adu lestvice, ono što nam sledi jeste zapisivanje celog melodijskog diktata. Olakšano je time što već i sami znate, dakle čuli smo u A-duru je, možete odmah zapisati u svoje sveske predznake A-dura, a diktat će takođe biti kao što su bili i motivi u taktu 6/8. Najpre ću vam odsvirati diktat u celini, a zatim ću ga svirati po frazama ili dvotaktima koje ću ponavljati sledeći put. Pa onda zatim idemo dalje. Dakle, ovo je brzina prva i druga i... Samo zaboraviti da kada budem svirala diktat obavezno taktirate i pokušajte da zapamtite ceo dvotakt pre nego što ga zapišete. Pa ga tek onda zapišite. Sada ću vam svirati diktat po dvotaktima. Dakle, taktiramo svi zajedno. Prva i druga i... Ponovit ću još jednom. Sada ću vam spojiti sa sledećim dvotaktom. Da vam pomognem. Od kog tona, odnosno stuplja, nam počinje ovaj novi dvotakt? Počinje od tona re, a u A-duru ton re ili de je četvrti stupanj. Sada ću vam povezati sledećim dvotaktom. Ovaj dvotakt počinje tonom la iz male oktave, a malo. I obratite pažnju na drugi ton. To je onaj koji smo pripremili u motivima koje ste prepoznavali. Dakle, skok prvi, šesti. Spajam sa sledećim. Poslednji dvotakt počinje tonom mi, odnosno petim stupnjem A dura. Ponovit ću još jednom. Sada ću vam zapravo svirati ovaj diktat još jedan put u celini, a onda ćemo zajedno pogledati note i proveriti da li je zapis koji imate tačan.
Evo zapisa diktata. Sada možemo vidjeti. Proverite da li ste ga tačno uradili. A da ga samo na kratko analiziramo, pre nego što prepišete u svoju svestku ili štiklirate da je tačno ono što ste uradili. Dakle, na samom početku, u prvom taktu, imamo trozvuk, la, do, mi. Ovo fa je samo skretnica, odnosno nizanje naviše, da bi se vratilo ponovo u mi. Drugi dvotakt nam počinje četvrtim stupnjem, kao što sam rekla dok smo diktirali diktat. U trećem dvotaktu imate skok la, fa, odnosno skok prvi, šesti, pa zatim postupno kretanje i na kraju skok peti, prvi. Kao što vidite, u ovom notnom zapisu ne stoje samo visina nota i njihovo trajanje, već iznad povisilica i takta stoji oznaka andante. Oznaka andante je oznaka za tempo. Tempo andante spada u umeren i njegov bukvalan prevod znači hodajući. Pored toga, kao što vidite, postoje i lukovi. Kada govorimo o pevanju, lukovi nam govore koje ćemo celine pevati na jedan dah i gde ćemo uzimati vazduh. Da bi jedan notni zapis bio potpun, pored svega ovoga što sada vidite na slici, potrebno je da napišemo i oznaku za dinamiku. U ovom našem slučaju, s obzirom na to da je ovaj naš primer relativno kratak, možemo da kažemo da smo ga pevali umereno jako. Vaš zadatak je da napišete oznaku za upravo to umereno glasno ili umereno jako izvođenje. Poštovaćemo sve oznake koje ste stavili u notni zapis i taktirat ćemo na dva. Prva i druga. I la, do, mi, fa, mi, do, re, do, si, do, re, mi. La, fa, mi, re, do, mi, la, sola, si, la. Za domaći zadatak imate da ovaj diktat napišete tako da bude u as duru. Podsjetite se koji su to predznaci astura i napišite ovaj diktat tako. Prepišite ga u svoju svesku. Hvala vam što ste učestvovali u današnjem času i do sledećeg viđanja. Svako dobro!